Dobroveče, poštovani gledalci, i dobrodošli u emisiju Pitanja i odgovori, kalendarski poslednja emisija u ovoj godini. Pametni ljudi kažu da je ona samo uvod u još jednu tešku godinu koja nas očekuje. Šta je, po mišljenju mojih večerašnjih gostiju, obeležilo proteklu, ovu odlazeću godinu, 2012. i šta nas očekuje u narednoj godini, jeste light motiv čitave emisije. Večeras imamo nešto malo više gostiju. Sigurno sam na vaše zadovoljstvo, zanimljivi, oni koji su po vašem interesovanju nekako valjda bili jedni od najzanimljivijih u protekloj godini. Prvi, Vladan Vukosavljević. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Malo nemaštovito, ali nekako kalendarska ova godina odlazi i bilo bi zgodno da vidimo šta je ono što je po vašem mišljenju obeležilo i šta je ono što nas očekuje u naredbi. Šta nas očekuje, vidjet ćemo, to ćemo na kraju da kažemo šta je obeležilo. Pa mislim da je glavni događaj na političkoj sceni Srbije su bili izbori protekli koji su bili u maju mesecu, koji su ovako doneli jedan značajnu promenu, barem u formalnom smislu, jednu vrstu malog zemljotresa na političkoj sceni. Naravno i druge stvari su bile bitne, ali izbori su ti koji su, čini mi se, dali osnovnu boju, osnovni kolor svim događajima koji su se dešavali i u samoj predizbornoj kampanji i tokom samog prvog i drugog kruga izbora i naravno sad ovo sve što se dešava je posledica takvih događaja. Dakle, to je najznačajniji događaj po mom mišljenju. Naravno, tu su i neki drugi spoljno-politički, unutrašnje-politički aspekti koji su bitni, ali ovo je ugaoni kamen svega što se dešavalo u 2012. S tim što mislim da dam odgovor delom i na drugi deo vašeg pitanja, mislim da će te okolnosti koje su posledice izbora iz maja ove godine bitno uticati na okolnosti kod nas i u sledećoj godini, dok se ne desi nešto novo i zanimljivo. Dobro, hapšenja? Pa dobro, znate, hapšenja su sigurno spektakularan događaj u pogledu medija i u pogledu interesovanja javnosti, ali ja bih sačekao sa procenama takvih gestova i procesa samih, zato što je osuđen i krivi onaj samo ko bude osuđen na kraju zbog nečega. Hapšenja jeste da izazivaju veliku pažnju, ali tu treba biti vrlo oprezan, jer da podsjetim, mi smo imali situaciju i pre nekoliko godina, 2008. za mandata prethodne vlade, pa u međuvremenu razne mafije su bile hapšene i navodno raskrinkavane. Te putarska mafija, te stečajna mafija, te duvanska mafija i sad da ne nabrajamo sve to i ako me sećanje ne vara, epilog tih svih silnih mafija i njihovo hapšenje je bio prilično tanak u pravosudnom smislu. Znači, pravosnažne sudske odluke su izostajale, ili se ti procesi vode, ili su razvodnjeni. Uglavnom, stiče se utisak da vlast u Srbiji, bez obzira da mislimo na aktualnu vlast ili prethodnu ili onu pre prethodne, sve više koristi priču o borbi protiv mafije i da li je to borba protiv mafije ili protiv korupcije, kako se to moderno sad naziva, kao neku vrstu dimne zavese za neke druge političke okolnosti. Svakako da je borba protiv kriminala suština i uslov za opstanak bilo koje države, samim tim i Srbije. Međutim, postoji dosta snažan raskorak i debalans između onoga što se priča i tih predistražnih radnji pritvora i na kraju efekata takve borbe. Tako da tu treba biti oprezan u pogledu. Dobro, da, imajući iskustvo, treba biti oprezan sa procenama. Jasno je da su sva ta hapšenja, kako kažem, bila zloupotreba u smislu da političarima raste rejting, naravno. Ljudi trljaju ruke i kažu konačno, ajde, možda ćemo biti normalno društvo. Izbori su dobri, ako se promeni sistem, a ne ljudi, a pod uslovom da smo nezadovoljni tim sistemom, a jesmo. Dakle, sad govorimo o tim ozbiljnim. Ali isto tako ne možemo postati normalno društvo i ne možemo, ako sistem vrednosti bude isti i ako oni koji su opljačkali, pokrali, uništili zemlju budu građani koji su se dobro snašli, a svi građani koji normalno, pošteno rade budu ljudi koji, kako kažem, su na ivici siromaštva i bede. I zašto kažem bede? Zato što Dostojevski lepo kaže da čovjek u siromaštvu može biti dostojanstven, ali u bedi ne može. I sad govorimo o toj nekoj moralnoj potrebi da se društvo, kako kažem, regeneriše. O tome je govorio i Putin. Imamo li ljude za, kako kažem, jednu takvu ozbiljnu promjenu i sistema i vrednosti i obračuna istinskog sa ovim kriminalcima. Čak mislim da su oni svi bili na nivou drumskih razbojnika, svi ti koji su svih ovih godina, mislim, šetkali po ambasadama i važili za
kako kažem, mnogo važne ljude koji prave vladu i tako dalje. Direktan odgovor na vaše pitanje mislim da imamo. Srbija ima talentovane ljude, Srbija ima sposobne ljude. Ja sam veliki protivnik dezavuisanja naših nacionalnih kapaciteta i snaga unutrašnjih koje narod još uvijek ima, uprkos raznoraznim pritiscima, ratovima, ekonomskom iscrpljivanju i tako dalje, ali Srbija nije izgubila svoju snagu, genetsku, nacionalnu, ljudsku, društvenu i tako dalje. U pogledu odgovora na to pitanje ja sam optimista. Međutim, tu postoji jedna ozbiljna prepreka da bi se ljudi koji nešto vrede, koji su sposobni, koji mogu da zemlju trgnu iz letargije, da je izvuku iz ekonomske krize, da dovedu do onoga što ste vi naglasili, da to jeste najbitnije, to je moralna obnova, da bi se takvi ljudi, a njih ima, ja ih poznajem, mnogi poznajete i vi, mnogi i ne poznajemo, naravno, da bi se oni pojavili na sceni, tu postoji jedna velika prepreka. Naime, šta se dešava? Srbijom vlada 7-8 stranaka koje prelaze cenzus na izborima, sad je to možda se svelo na 5-6, i niz malih stranaka satelitskih koje prave uoči izbora neke koalicije i tako dalje. I sad mi imamo jednu scenu političku koja je potpuno zasićena. To su manje više isti ljudi, iste stranke, koji već 20 godina se nalaze u različitim modelima i različitim pojavnim oblicima na sceni, a državi i nacije sve gore i gore. Prema tome mi imamo neprestano mešanje istih karata ili jedne iste vode kao u fontani koja se vrti, koja stvara privid dinamičkih promjena, pokreta i tako dalje. Međutim, sama suština je praktično nepromenjena. Šta se desilo u međuvremenu? Te stranke, nazovimo ih stare stranke, su registrovane po ranijim zakonima kada je bilo i više para iz inostranstva, iz raznih mutnih fondova, od raznih biznismena, pa čak verovatno iz sfere kriminala. One postoje, one učestvuju u izbornoj trci. Da bi danas se pojavila nova stranka, potrebno je 10.000 potpisa, overenih od strane suda, već u samom startu je potrebno preko 50.000 evra da bi nova politička stranka bila registrovana, plus raznorazni drugi troškovi. I sad u eri potpune besparice i ekonomske krize danas ne postoje ekonomski preduslovi da se ljudi organizuju u političke pokrete i da mogu da deluju kroz medije i tako dalje. Ali vidimo što se dešava u Sloveniji, vidimo što se dešava u Grčkoj, Španiji. To vam govori zato što je uopšte demokratija jednom ozbiljnom problemu. Od Evropske unije i tih činovnika koji ovde dolaze nemaju nikakav legitimitet, određuju vam sudbinu, do činjenice da su države zapravo postale, da su partije zapravo vlasnici države i svih nas. Tako da je demokratija kao sistem, kao društveni poredak u velikom problemu. E sad, razumem, revolucija, mislim Marksa, skoro sam ga pominjala, mislim, ne mogu se stvari promeniti bez revolucije. Revolucija ne mora biti motke, vrljike, narodni odisej, ali može biti kulturna... Može biti unutrašnja, može biti revolucija duha i tako dalje. Da li je upravo, ako političari ne shvate da ne mogu promeniti sistem bez sveže krvi, novih ljudi koji nisu korumpirani, koji nisu, kako kažem, bile sluge nikog pre, ako se to ne desi, onda da... To se, čini mi se, neće desiti na taj način. Političari neće to da shvate, a i ako shvataju neće da pribegnu takvim potezima, pošto njima odgovara da se neprestano iste političke stranke smenjuju u različitim koalicijama i savezima na vlast. Znači, naša politička scena je praktično potpuno zacementirana. Vi imate eventualno promaju nekih ponekad novih ideja, ali i te nove ideje su zapravo stare ideje u nekom novom ruhu već izanđale od upotrebe. I čini mi se da u Srbiji postoji potpuna kriza legitimiteta političkog sistema. Upravo zbog njegove zatvorenosti, inkapsuliranosti i tako dalje, teške propulzivnosti. Ljudi su željni novih ljudi, željni novih ideja, samo ti novi ljudi i te nove ideje moraju da naprave sami sebi mesta na političkoj sceni, budući da im aktualne političke stranke i u vlasti i u opoziciji to ne dozvoljavaju, niti će im dozvoliti. Jer zašto bi ugrožavali svoje pozicije? Vi ste lepo naveli, ako u jednoj Sloveniji, jednoj malograđanskoj državi, dobro sređenoj, sa relativno visokim standardom, dolazi do unutrašnje krize političkog sistema, do te mere, znači inertni Slovenci prave demonstracije i se okupljavaju se sa policijom, onda zamislimo šta bi trebalo u Srbiji da se dešava. Međutim, za razliku od Srbije, Slovenija je odmorna nacija. Slovenci nisu imali izazove s kojima se naš narod suočavao i sada čini mi se da u Srbiji se nalazimo na jednom vrlo niskom stepenu energije u pogledu političke svesti i potrebe da se stvari menjaju, s tim što to stvara zabrinjavajuće preduslove da kada ta energija bude dovoljno skupa, kada se dovoljno skupi, da će onda probije na mestu i u vreme kada to možda nije najpoželjnije, najbolje i kada neće biti dovoljno snage da ona bude racionalno iskazana u pogledu konkretnih promjena. Znate, energija kada se naglo oslobodi, ona ruši sve pred sobom. Da, ali ja sam, evo, pre nekoliko slušala jednu gospođu koja je u politici, valjda 200 godina, i koja kaže, eto, bio je neki skup, jedno 3000 ljudi. Ja sam bila na tom skupu, tu su bili mladi ljudi, ali ta energija je bila neverovatna. Prvo, to je jedan fini građanski beogradski svet, intelektualci, od profesora univerziteta
do devojaka i mladića koji su studenti. Energija je bila, kako kažem, na visokom nivou. Hoću da kažem da nije potrebno 1.000.000 ljudi da bi se neke stvari promenile, ali ja računam da su političari dovoljno svesni, kako kažem, možda i nisu, i da će kao svako vreme svog čoveka, da će se potruditi da neki novi ljudi na neki način budu uključeni u ove dramatične stvari. Zašto vas to pitam? Toliko smo puta pričali o Kosovu. Mislim, pa niko nije mislio da je dostojan da tu stvar može da reši za uvek. Vidim da to se zato uopšte ne postavlja kao pitanje. Svi misle da su baš oni ti koji mogu da reše jednu stvar koja je stara 500 godina, koju nije rešio Nikola Pašić, ni kralj Aleksandar, ni kraljica Natalija, ali da su baš oni... Mislim, to je nažalost vreme u kome živimo. Mislim, i to su ljudi koji vladaju na ovaj ili onaj način. Nažalost, takođe reč je o banalizaciji naše političke scene. Upravo to što ste sada rekli, a to je tačno, sve vaše opaske stoje. To je posljedica banalnog pristupa svetu, svoj istoriji i banalnog pristupa odgovornosti. Dakle, ako neki političar ili politikant koji nema puno znanja, a videli smo kakvi su i koliko nam vrede političari koji se vrte na ovoj sceni već 15-20 godina, dođe do tog zaključka da će onda reši istorijski sukob ili istorijske okolnosti ili probleme koje Srbija ima u tom regionu i na tom delu svoje teritorije, bez konsultacije sa institucijama ovog društva koje su takođe propale. To su Srpska akademija nauka koja besramno ćuti, tu su Srpska pravoslavna crkva koja ne zna da li izdala saopštenje, poslala pismo ili nije, ili ako jeste koja je to verzija, zanemili univerzitet i tako dalje. Znači, stubovi društva su u potpunoj tišini, a onda se ostavlja prostor političarima malih gabarita, intelektualnih i istorijskih, da preuzmu na sebe za vođenje svojim banalnim idejama i banalnom svešću u svojoj društvenoj istorijskoj ulozi, da oni pokušavaju da reše probleme. Naravno, takav postupak rešavanja problema će proizvesti samo nove probleme i ostavit će narednoj generaciji i narednim generacijama da se muči na način kako su se mučili prethodni. U tom smislu situacija je vrlo siva za nas. Naravno, to opet sve teme vezane za Srbiju i njenu političku scenu su povezane jedna s drugom kapilarno. Mislimo da recimo sad situaciju kao i na prethodnim izborima, da izbori služe zapravo samo da se prikupe glasovi birača na osnovu nekih opštih teza, floskula, lepih priča, želja, snova, nadanja i tako dalje. Koji su glasali za spotove i za bilborde. Tako, za spotove, za glumce u spotovima, za šarene laže, za Andersenove bajke, a onda kada neka grupacija oformi vlast, uz pomoć štapa i kanapa ili uz pomoć kompanije Delta na prošlim izborima, a uz pomoć neke druge kompanije na ovim izborima, to ćemo saznati tek kasnije, onda kada osvoje vlast, onda počinju sprovode neku sasvim drugu politiku, dogovorenu na nekim drugim mestima, u nekim drugim hodnicima moći i potpuno se oglušuju o ona obećanja koje su biračima dali. To sve zajedno stvara jednu ogromnu krizu sistema, zato mislim da ćemo mi nju preneti u sledeću godinu i onu tamo godinu. Sve dok se Srbija na neki način ne probudi, to će biti jako teško jer je narod anesteziran, uplašen, umoran, na prvom mestu premoren od politike. Ali s druge strane takođe mislim da ste upravi, jer sam ja sam bio na nekim skupovima ovog tipa koje ste pomenuli malo pre. Kod mladih ljudi ta energija postoje, mladi ljudi su uvek nosioci pozitivne energije i nekih zdravih stremljenja. Sad, da li će oni uspeti da budu varnica ili impuls koji će da pokrene i drugi deo društva, ostaje da se vidi, da nama je da budemo optimisti. Ne, bitno je, naravno, bitno je da ljudi iskazuju tu neku vrstu građanskog protesta, svesti i potrebe da društvo bude bolje. Mislim, sad, kad pričamo, mislim, korupcija i mafija, da ne idem daleko, stalno gledam Kuma, Al Pacina, vraćam se na taj film da bi nakon, valjda, 15 puta, mislim, rekla Plavuša, shvatila u stvari da je to priča o državi, a ne o mafiji. Naravno. Jasno je da su to vrlo ozbiljne stvari, ali evo, kraj. Koliko su, možda nemaštovito, ne znam, ali ta misao mi se ovih dana vrti u glavi, zašto je Srbima sve teže nego ostalim narodima, koliko smo raspolućeni komunizmom, šizofreni. Evo, svaki praznik je religijski i on u sebi nosi duboku religijsku poruku. I šta Srbi slave kada slave kalendarsku ili katoličku Novu godinu? To je moje pitanje. Mi smo jedini narod koji čestita novogodišnje i božićne praznike, iako hrišćanski svet normalno zna da ide prvo Božić, pa ide Nova godina.
Hoću da kažem, mislim, nije to banalizacija, nisu to mali. Mi smo stalno negde između nekog istoga, zapada, negde se tražimo. Prosto, eto, mislim, za tu novu godinu, to je poslednja nedelja posta. Dakle, igraće se, pevaće se, trgovi će biti puni estradnih zvezda. A zapravo, šta mi slavimo tog dana? Mislim da ovog puta nemamo mnogo razloga za slavlje uopšte, ali kada je reč isto o datumskim momentima, pa slavimo, znate kako, to je praznik koji je nasleđen iz komunističkog perioda, jedan tako pokušaj da se zamene neki nacionalni praznici, to je zahvaljujući masovnoj kulturi i podkulturi ušlo u naš narod. Niko više da ga pitate zapravo i ne zna šta se slavi i zašto je taj kalendarski moment toliko kod nas u našem društvu važniji, na primjer, od Božića i tako dalje. Tako da je taj deo konfuzije našeg identiteta posledica jednog ozbiljnog dekodiranja višedecenijskog. I sada, ako takve sile, kao što su ovde vladale sa tolikom snagom i na toliko perfidnih i dobro osmišljenih zlih načina, uspele da pomere kod, intelektualni, genetski, na prvom mestu tradicionalni, onda je potrebno skoro isto toliko vremena da se taj kod vrati na svoje stare pozicije. Ako radi na tome? Ili onda da izmestimo, da promenimo kalendar i da taj Božić više ne bude 7. Ili da nekako se dogovorimo da znamo šta slavimo. Čitav hrišćanski svet zna šta slavi. Da. Kad je Božić, kad je Banjevač i kad je Nova godina. Mislim, mi potpuno... To je više pitanje za čelnike Srpske pravoslavne crkve. Pa dobro, jeste pitanje za njih. Kako da vam kažem, u tradiciji našeg naroda bilo od uvek da je Božić najvažniji zimski praznik, pored ovih naših slava. Međutim, Nova godina se tu ušunjala na jedan način, kao uz tsunami pop kulture i banalizacije života, kao surogat drugih praznika. I danas je to nešto što je teško iskoreniti. Ljudi po inerciji, generacije su rođene sa Novom godinom kao centralnim zimskim događajem praktično, gde se najviše para i raznih cirkuskih elemenata ulaže u to. Tako da je sad to relativno teško menjati u hodu, ali u svakom slučaju dovoljno je tu temu pokretati, o njoj razmišljati, pa će protekom vremena ima doći na dnevni red. Ali mi ćemo lakše da se izborimo sa Novom godinom nego sa drugim pitanjima našeg identiteta, kao što su kultura, pismo, nauka, spomenici kulture, zaštite identiteta, promjena identiteta naših sunarodnika koji žive u regionu itd. Prema tome, Srbija ima bezbroj poslova koje treba obaviti na odgovoran način, a trenutno, po mom skromnom mišljenju, ima vrlo malo snage i operativnih mogućnosti da te probleme rešava ili da neka rešenja sprovodi. To je zabrinjavajuće, to je možda jedna siva prognoza, nisam veliki optimista po pitanju naše budućnosti u bliskom periodu, pa ni u narednoj 2013. godini, ali naravno uvek, znate, baviti se futuristikom je nezgodna stvar, jer se mnoge prognoze olupaju o vreme i o istoriju. Ono što može da se poruči našim ljudima, to je da na prvom mestu veruju u sebe, u svoj zdrav razum, u svoja shvatanja stvari, u svoje procene dobrog i lošeg, da ne veruju političarima ne treba verovati generalno, političari videli smo kako se ponašaju, šta rade, znači sa velikom skepsom u sledećoj godini će biti mnogo pokušaja da se narod anestezira i navede da razmišlja u jednom pravcu koji je vrlo određen, to je u pravcu evrointegracija, koja postaju sve dubioznija stvar za našu sudbinu istorijsku. Mislim da će NATO lobby da da gas punom snagom. Mislim da će naši mediji biti prepuni pokušaja da se ljudi uvedu u matricu razmišljanja da bez Evropske unije nema opstanka. To smo već imali prilike da vidimo u poslednjih mesec, dva. I ono što jedino preostaje, to je da ljudi, kažem, veruju u svoj zdrav razum, u svoju procenu stvari i da ne posustaju, da veruju u sebe, a da ne očekuju da će spas doći od strane političara, od politike ili od naših briselskih ili vašingtonsko-berlinskih prijatelja. Da gledaju šta političari rade, da ne slušaju šta govore. Ova Nova godina koju sam pomenula, nisam spomenula slučajno, imamo Evropsku uniju kao ideologiju, postaje ideologija, Brisel je centralni komitet, ideologija opet lažna svest. S druge strane, mi smo, zahvaljujući tim lažnim ideologijama, bili narod koji slavio i 7. juli 50 godina. Dakle, 29. novembra. Da, ono kad je Srbin ubio Srbina žandarma na Vašaru koji je radio, koji je pobegao iz Hrvatske od ustaškog noža i to smo 50 godina slavili. S druge strane, imate i u Wikileaksu naši političari obećavaju da će promeniti Srbima svest, kod oni kažu. Vrlo često čujemo od intelektualaca i od nekih političara Srbi moraju da promene
svesti. Dakle, da ono što Sveti Sava nije hteo da uradi, oni misle da će da urade, baš su ti koji će promeniti. I u tom sklopu izbunjenosti opštoj i nerazumevanju institucija naših kulturnih, pa i crkve, ovu novu godinu sam spomenula kao još jedan kamičak uzbunjenosti nas kao naroda i kada budemo slavili tu novu godinu moramo da se upitamo, mislim, šta mi tog dana zapravo slavimo. Pa to je dobro pitanje, neka se svako zapita, ali mislim da će odgovor biti jednostavan, to je jedna praznina i to je jedno ništavilo. Ali dobro, ostavimo to ljudima da sami procene hijerarhiju vrednosti, vrednovanja praznika i onoga čemu se posvećuje pažnja u proslavljanju. Tu ne može na brzu ruku ništa. Kome da verujemo, čemu da se nadamo? Ne treba verovati nikome, osim samom sebi i sopstvenim snagama. Treba možda verovati kolektivnom duhu srpskog naroda, koji nije još, uprkos svemu što je doživeo i preživeo, nije skroz uništen. On postoji, on vibrira. On će verovatno da progovori glasno, kad se najmanje budemo nadali. Veoma je važno samo ne verovati političarima. Znači, ne verovati političarima i u najvećoj meri... I što je više moguće ignorisati medije, ono što nam oni plasiraju. Naravno, nisu svi mediji isti, nisu svi političari sasvim isti, ali ono što se ljudima servira i kod nas i u svetu, to je pokušaj obmane na raznim nivoima, u vezi sa raznim temama, ali ljudi imaju rezervni položaj, to je njihov zdrav razum, njihovo shvatanje sveta, njihov odnos za dobro i zlo, i moramo zato da iskoristimo priliku da pređemo na rezervni položaj, popunimo redove, skupimo snagu i onda vidimo šta ćemo se onda radimo. Idemo dalje, da. Vladimire, hvala vam što ste bili gost ove emisije. Vidimo se u sledećoj kalendarskoj godini. Nadam se da će pa biti manje uzbudljivo, ali u svakom slučaju bit će posla za vas. Mislim, za gostovanje, to sam tela kada. Da, vidjet ćemo, očekujemo uzbuđenja, vidjet ćemo šta će se dešavati. Hvala vam još jednom. Reklame i očekujemo ulazak našeg sledećeg gosta.